U centru grada učenici prvog razreda osnovne škole Branko Radičević organizovali su prodajnu izložbu slikovnice Neobično prijateljstvo, koju su sami nacrtali u interakciji sa učiteljicom i roditeljima. Ideja je bila da pokažu da udruženi mogu mnogo toga da postignu, kao i da su neobična prijateljstva moguća. Pravili smo slikovnicu. Šta si ti crtala? Pa crtali smo svi zajedno sa roditeljima priču. Ajde da mi neko kaže o čemu se radi u toj priči. Kako se zove? Viktorija. O jednom dečaku i njegovom psu i da su se šetali i su našli na jednom veoma divno aždaji i onda je taj dečak pozvao celo odeljenje da se igra sa tom aždajem i tako su živjeli srećno do kraja života. Stvarno? Živjeli su srećno sa aždajom? Da. A ona nije bila opasna? Ne. Ne? Ne. A jel vi verujete u aždaje? Ja. Jel postoje? Ja verujem samo koje su dobre. Postoje samo dobre aždaje? Pa postoje i loše. Ali vi niste želeli takve da upoznate? Ne. Ne? Šta sada želite ovom slikovnicom da poručite ostalima? Želimo da poručimo ostalima da je kupe i da čitaju. I da je pročitaju? Da. A želimo, svrha naše slikovnice je da kako god da neko izgleda, da je važno kako mu je srce. Pravili smo slikovnicu o čudnom prijateljstvu. O čudnom prijateljstvu. Reci mi, jel ti veruješ u čudna prijateljstva? Da. Ko je tvoj najbolji prijatelj? Teodor. A jel imaš neke životinje za prijatelje? Imam. Jel veruješ u prijateljstvo sa životinjama? Verujem. Šta ste vi ovdje to nacrtali? Ja sam čula neku aždaju. Jel može da se čovjek duži sa aždajom? Da, ako je dobra. Ako je dobra. Ako je loša, ne. Ne. A šta ste želeli da poručite ovom slikovnicom? Da je ostali kupe i pročitaju. Slikovnica je nastala u sklopu aktivnosti koja podrazumeva novi nastavni predmet projektna nastava. Deca su bila kreativna, inspirisana, baš kao i roditelji. Pa jedna od novina ove školske godine je novi predmet u prvom razredu, projektna nastava. I u okviru tog predmeta naš zadatak je bio da realizujemo neke aktivnosti. U oktobru mesecu tema svih tih naših aktivnosti je od slikovnice do enciklopedije. Pored svega što smo uradili, rezultat svega toga jeste slikovnica koju smo zajedno radili sa roditeljima, učenicima kao jedan tim. I evo, sada smo rešili to da prodamo, a od novca koji budemo zaradili stavit ćemo sve tu u zajedničku kasu, pa ćemo nekad nešto i da kupimo što nam je potrebno za deljenje. Da, šta su deca mogla u toj slikovnici da prikažu? Je ono što ih trenutno zanima ili šta? Mi smo zajedno osmislili priču. To je jedna zanimljiva priča, primjerena njima. Oni su izmislili likove, događaje, neke zaplete, rasplete. Tako da je sve lepo ispalo. Nadam se na zadovoljstvo onih koji čitaju. Znači, koliko mi možemo da shvatimo, deci se dopada jedan ovakav predmet, jer tu je interakcija i sa roditeljima, a i naravno ovako oni mogu da pokažu svoju kreativnost. Naravno, zajedno sa roditeljima nismo mogli bez njih, jer su i oni dosta toga uradili i mislim da su uživali oni i ja sa njima. A šta je ono što predstoji, na šta će se vaše naredne aktivnosti svoditi? Naše naredne aktivnosti su vezane za sasvim neke drugačije teme koje smo mi planirali u toku ove školske godine, tako da vidjet ćemo. Možda ćemo opet da se nađemo na ovom mjestu sa nekim drugim rezultatima i našim nekim, nešto što smo mi uradili. Da. Od novca koji su prikupili od prodaje slikovnice planiraju da kupe potrebna nastavna sredstva. Najavljuju da će biti još ovakvih okupljanja i iznenađenja. Podršku njihovoj ideji i trudu pružio je i prvi čovjek opštine, Goran Mladenović, koji je posjetio štand, saslušao njihove planove i razgovarao sa roditeljima.